S obzirom da su se utisci koliko toliko slegli, ono što danima planiram da podelim sa vama su Lapijelovi Glam Ten proizvodi na skroz prirodnoj bazi za samopotamnjivanje. Sve mi težimo da imamo neki savršeniji ten, a po mogućstvu da izbegnemo štetno dejstvo solarijuma. Tako da ja sam ovaj serum za lice već probala, ali nisam stigla da vam javim utiske, reći ću samo da je savršen. Namazat ćemo sada ovu penu što se tiče tela i onda ćemo sutra da vidimo razliku. U zavisnosti koliko želite da potamnite. Nakon toga se istuširate i to je to. A da biste sutra videli razliku, ja ovo ću ovako da ostavim, neka se krčka, neka odstoji, pa ću sutra da odradim drugu stranu, Bože moj. Ja samo da vam se javim pre nego što krenem u dalje pobede. Što se tiče Lapijelove pene za samopotamnjivanje, ja sam noćas penu držala 6 sati i morala sam da se okupam jer mi se nenormalno spavalo. Razlika je očigledna, sve se ravnomerno rasporedilo i ravnomerno ofarbalo, tako da ja sam stvarno prezadovoljna i sada sa jednom rukom i jednom nogom mogu dalje.